Vi ste mi obećali ekscelenciju da se završava i predaja Požeg. Ovo je za nas važna nastavak praktične izgradnje upravo autoputa Miloš Veliki koji danas otvaramo. Deonica Novi Beograd-Surčin treba da nam pomogne da mnogo jednostavnije dođemo na ovaj autoput. Podsećam takođe da kineska kompanija CRBC završava i deonicu Surčin-Obrenovac i da ćemo mi tu deonicu upustiti, verujem, 18. decembra na Svetog Nikolu, a da će radovi... Jesu, obećali su predsedniče, a iskreno se nadam da će deonica Novi Beograd Surčin koju smo danas potpisali, da će radovi na ovoj deonici početi 1. marta 2020. godine. Još jednom zahvalnost CRBC-u zaista na svemu što radi i predsedniku što je uz nas.